voćnjaci moji, ako želite da počistimo, javite se, ali brzo se javite. Mi imamo 2 dana posla, možda 3. Vaše je da se javite, a ja ću ih odvesti da vam očiste to što treba. Ako želite, ako ne želite, nek zarasta, brate. Meni ne smeta. A ovo će da bude sve očišćeno. Ovo će da bude sve očišćeno. Samo će ostati ovih velikih drva. Ide rekonstrukcija puta. Zima učinila svoje, džabe sam se mučio. Znači s oba dvije strane će biti očišćeno. Ovo što ostane ja ću premalčirat. Spremno za oranje, sijanje, za sve radove. Moguće i nemoguće. Vidite šta je to. Vidite li Like kako je zarasla. Alo, krčit ćemo. Ako Bog da. Jer bez Božije pomoći ništa ne može. Vidite dakle gore moram. Skroz gore. 500 metara odavde. Da bude čisto. Ovo neću da diram ravno što kamera pokazuje. Čovjek je rekao da se ne dira, pa eto tebi tvoje trnje granje, pa ćeš platiti da ti drugi urade. A ovako si mogu proći besplatno. Lijep pozdrav svim normalnim ljudima.